I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip sa Remom. Ja, kako ste, što ima? Evo mene nazad, nadam se da vam je drago, jer ako nije, ne znam zašto sam se vratio iskreno. Ljudi moji, previše se toga izdešavalo u prethodna 3 mjeseca da ne znam odakle i da počnem, ali mislim da prvo treba da vam se izvinim zbog toga što nisam snimao klipovi, što nisam izbacio ni jedan klip 3 mjeseca. Znam da sam retardiran, ali opušteno, imat ćemo klipove kao što smo imali ranije. Ja ne mogu da vam objasnim koliko mi je drago što se vraćam i opet krećem da snimam. Nekako mi je iskreno čudno sad kad sve ovo ide, ali navići ću se kao što sam se navikao i pre godinu dana kada sam krenuo, jel te, da snimam za YouTube. Vratio sam se, bit ću tu, krećem regularno da snimam na YouTube-u i idemo da pokidamo sa YouTube-om. Ono što bi trebalo da znate pre nego što krenem u celu priču, kako, šta i gde sam bio i šta se izdešavalo, je da ovaj kanal više neće biti samo CSGO kanal. CSGO će biti primarna stvar narednih nekoliko mjeseci, naravno. Ali poenta celog kanala i poenta YouTube-a i onome što želim ja da radim je da nekad snimam i neke klipove koji nisu vezani toliko za gaming. Kao na primjer Try Not To Laugh Challenge koji sam snimao sa Ljubom i Denijem, koji je pokidao po mom mišljenju. Mislim da može da se ponovi sa nekim drugim ljudima, ali vidit ćemo. Imam ideje spremne i vidit ćemo kako će sve funkcionisati. Hteo sam da snimam klipove, a s druge strane nisam imao ni želju da ih snimim. Nekako mix ta dva i na kraju sam odlučio da ipak grindujem samo za stream, a da se eventualno vratim na YouTube u nekom trenutku. Očigledno je taj trenutak sad, tako da ukoliko ste novi, bacite subscribe, zapratite me na Instagramu remadonija.st obavezno, jer kreće da se kida na YouTube-u. Obećavam vam, više neću praviti pauze, idemo grind do kraja godine da vidimo kako će YouTube da napreduje. Kao što vidite, nije se mnogo ni stvari promenilo, još uvijek sam u istom stanu, još uvijek imamo ovo za stalak za mikrofon koje svako mora da iskomentariše u nekom klipu i naravno, možda najveća promjena ovog kanala sam ja. Kapiram da me dosta vas pamti kao stalak za infuziju, možda 70 kg, 197 visok, ali kao što vidite, promenio se brat, počeo sam da treniram, pustio sam bradu jer mislim da mi lepše stoji ovako. Vi pišite u komentaru da li je istina ili nije, ali ja stvarno mislim da sesi. I sad da se okrenemo stvarima zbog koje ste svi došli, kapiram, i zbog koje mi svi postavljate pitanja na Instagramu i dan danas, kako je, šta se desilo, gde si i ostali gluposti. Počet ću sa jednim očiglednima, to je da verovatno svi znate da više ne radim u SupUpu i tamo nema streamova mojih već duže vreme. Za to ne morate da me pitate jer ono, očigledno je da ne radim. Ali, s druge strane, najviše poruke sam dobio upravo kada me nije bilo na Blastu Fortuninom sada kada je bilo. Dobio sam mnogo poruka, gde si, zašto te nema ovde, ne mogu da gledam Counter bez tebe, molim te dođi. Na streamu su me ljudi pitali svaki put kad neko uđe, zašto ne kastuješ Blast, ne može Ljuba ovde ovako sam i ostalo čuda, ali nije do mene. Možda u neku ruku i jeste, ali sve u svemu nije do mene. Neću previše da pričam, da ne bude pričam o nekome loše ili nešto, ali glavni razlog zašto ne radim u Fortuni je to da mi je istekao ugovor. Ponudili su mi novi ugovor, taj ugovor mi se nije sviđao i nismo se dogovorili za dalje ili za ovu godinu. Ne znam šta će da bude, kako će da bude, možda se vratim, možda ne, sve zavisi od njih naravno, ali za sada full fokus mi je na YouTube i na Trovo gde streamujem. Tako i ovom prilikom da se zahvalim svim ljudima što su me pratili na Trovo sve ovo vreme i što su mi omogućili da streamujem i da ne moram da radim neki drugi posao i da i dalje imam veoma dobar život, tako da hvala vam od srca. Ukoliko me niste zapratili na Trovu do sada, trovo.live/rema i tamo streamujem Counter skoro svaki dan. Doduše, evo sad u januaru sam imao 27 streamanih dana od 31 dana, tako da, ne znam, propuštate ozbiljan Counter i nešto da naučite pored klipova koji izbacujem. Tako da, brzo, trovo.live/rema. S druge strane, stvarno mi je krivo što se to izdešavalo s kastovanjem i što nećete imati prilike da slušate mene i Ljubu dalje, ali ko zna zašto je to dobro, možda se opet spojimo nekad, nikad se ne zna. Esport je franšiza koja ubrzano raste i nikad se ne zna šta može da se desi. I da, to je to, nekako, eto,
Mislim da vam dugujem objašnjenje naravno zbog svega, ali to je nešto ukratko zašto me u stvari nije bilo 3 mjeseca na YouTube-u, ali evo, dajem vam obećanje da od danas, 1. februara, svaki treći dan izbacujem klip na YouTube-u. Biće tu naravno i kantera, biće i rolo kontenta, biće svakakvih stvari koje sam smislio i spremao se naravno da krenem. Hteo sam da krenem januara, ali sam onda malo bolje razmislio o tome šta u stvari želim sve da radim na ovom YouTube kanalu i iskreno se nadam da ćete me i vi podržati u tome jer bez vas nema ni mene. Očigledno. S obzirom da sad i ne radim u Fortuni, puno bi mi značilo ukoliko dođete na Trovo kada streamujem. Nemam tačan schedule, ali stalno objavljam na Instagramu i pišem post na YouTube u posljednje vreme kad streamujem, tako da ukoliko nemate šta da radite, a volite da gledate dobar kanter, zapratite me tamo i možemo da se družimo. Tamo odgovaram uglavnom na sva pitanja, svako ko dođe porazgovaramo malo što ima, kako si, kako te forice, tako da to bi bilo to što se mene tiče. Ja se nadam da sam vam objasnio iole zašto mi nije bilo i da mi opraštate, ali vratit ću se, kao što sam i obećao, od danas krećemo da kidamo, ljudi moji. Nemojte da brinete, tu sam, bit će ozbiljnih klipova, bit će Smoke Mastera, bit će svega što ste tražili sve ovo vreme i nadam se da ćemo proći još bolje nego što smo prošli prošle godine kada sam krenuo, jel te, sa YouTube-om. To bi bilo to, ljudi moji, hvala vam što ste ispratili ovaj klip, ovo je više bio kao pričanje sa vama nego neki klip o kanteru, ali nadam se da vam se sviđao, ako jeste, lupite taj like obavezno. Da pokažemo ljudima da se Rema vratio na scenu. Kao što znate, znate već kako ide. Nastavite da igrate deathmatch, nastavite da gledate demoe i samo nastavite da fragujete.